Nama su ovi radovi bili u suštinskoj važnosti za sam hram, za samu crkvu, za sam objekat. Znate da je prošle godine mi smo slavili jedan značajan jubilej za našu crkvu, za naš hram. To je 180 godina od izgradnje hrama. I sam hram je imao od uvek problema sa vlagom i sa podzemnim vodama, zato što je karakterističan po tome što je ukopan u zemlju. Tako da su, hvala Bogu, nastavljeni radovi početkom septembra meseca. I nama je bilo u suštinske važnosti da se upravo radi na toj sanaciji vlage i podzemnih voda. I mi smo krenuli od toga da je najbolje zameniti taj postojeći, dotrajali pod i da se na taj način ugradi hidroizolacija. Tako da smo zadovoljni sa tim što zaista imamo veliku, veliku pomoć i značajnu pomoć od Skupštine opštine na čelu sa gospodinom predsednikom Vladanom Vasićem, jer su oni pokazali zaista visoki stepen angažovanja i interesovanja oko obnove hramova i u Pirotu i u okolini Pirota. Tako da se nadam da ćemo mi nastaviti sa daljom saradnjom i da ćemo zaista uspeti, ovo je tek početak radova, znači bit će tu još mnogo toga treba da se obnovi i da se radi na tome, ali da će jednog dana zaista i naš hram i hram u Tiberi biti ponos i dika svih nas Piroćanaca i našeg grada. Radovi nadamo se da će biti možda do Svetog Nikole, do Nove godine, kada ćemo dočekati Božić u hramu, to je slava našeg hrama, rođenje Hristovo, a onda ćemo, nadamo se, nastaviti dalje, znači radit ćemo, imamo još neke planove, još neke ideje i imamo zaista veliku podršku opštine, veliku podršku vernika i nadamo se da ćemo zaista uspeti u tome što smo planirali. Planirali smo, znači, sada sa postavljanjem poda, mi imamo problem tu i sa zidovima, znači zidovi, sam interijer, unutrašnjost hrama, onda imamo dosta toga oko galerije, znači to je galerija na spratu. Zatim imamo ikonostas koji treba da se radi, a to ćemo naravno u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika u dogovoru sa njima da vidimo kako je. To je jedan dugotrajan proces restauracije ikonostasa i ikona, ali kada se krene i kada ljudi imaju volju da rade, onda ja mislim da će uz Božju pomoć da se to zaista završi.